Vedi ova plavka? Pomozi prijatelju. Ne! Vidi ti, ovo mija! Evo me! Wow! To je bilo sjajno, Mija. Volela bih da možeš da letiš s nama. Izgleda baš zabavno. Beži, beži! Šta je bilo, Stano? Ništa, Ružo. I idem da vidim šta radi Ostoja. Zdravo! Stano, tvoja Rožua! Odneću joj! Dobra ideja, Zekane. Ružo, pogledaj ovo! Plavka, jesi li dobro? Srušila si se! Srušila? Nisam se srušila. Ja? To je bio vetar. Oborio me je. Ali danas nema vetra. Samo polako, Plavka. Ne treba mi pomoć. Ja se ne... bojim. Jesi li dobro? Ta-da! Opet si se srušila. Bilo je vrlo dramatično, Plavka. Ne brini, Plavka. Svako može da padne. Hajde, vreme da se vineš u visine. U visine? Volela bih, Mija, ali za danas sam sasvim dovoljno vežbala. Zapravo, letenje mi je baš dosadilo. Prošetaću se nazad do svog gnezda. Gde ti je druga Rolšua, Stano? Taman da je obujem i nešto je iskočilo. Prestani! Prestani! Misliš da sam kukavica, zar ne? Bubica je bila malena, ali... Ne, oprosti, Stano, ne smijem se tebi. Nešto me golica. Evo tvoje Rolšue, Stano! Zbog čega li je opet pobegla? Nemam pojma. Žirići, znate li šta se događa sa Stanom? Krofne, krofne! Da te povezem, Plavka. Hvala ti, Ružo. Dug je put do kuće. A brže ćeš stići ako letiš, Plavka? Ne, hvala. Na zemlji je mnogo zabavnije. Ovdje su stvari zabavnije nego na nebu. Obožavam da se vozim, Ružo. Zdravo, Ružo. Da se trkamo. Plavka je neraspoložena i vozim je kući. Idemo spolja i polako. Polako? Nema govora. Trkamo se do kuće. Tako je. Hajde, Ružo. Nagazi! Jupi! Ovo je sjajno. Obožavam da se vozim. Ali Plavka, zašto ne letiš? Da letim? Zašto da letim kada mogu da se vozim? Ruža ne može da te vozi zauvek. To je Zekanovo mesto. Upravu si, Mija. Ružo, treba mi jedno vozilo. Nema problema, Plavka. Biće zabavno. Ali Plavki je mesto u vazduhu. Ne brini, Ružo. Plavka će to veoma brzo da shvati. Wow! Samo moje vozilo? Izvoli. Šta je to? Pticomobil. Hajde, pokazat ću ti. Stavi krila ovde i maši da bi pomerala točkove. Šta misliš, Plavka? Jupi! Plavka? Plavka je ptica na točkovima! Zdravo, Stano. Gde ti je Rolšua? Ne znam. Nisam mogla da je obujem. Zašto? Sigurno ćeš da se smeješ. Naravno da neću. Dok sam obuvala Rolšu, iskočila je ljubičasta bubica i pobegla sam. Uplašila si se? Znala sam.
I ti mi se podsmevaš. Nije sramota biti uplašen, ali ljubičaste bube su bezopasne. Čak su i korisne. One čiste lišće i cveće. Baš kao mi sada. Zaista? Zar nije sjajan moj pticomobil? Zašto ne letiš? Da letim? Ne, ludice. Ne moram da letim jer imam točkove. Žurim! Trkam se s Ružem i Banetom po bašti. Tu si! Moja Rošua, hvala, Zekane. Da ti pomognem, Stano? Nema potrebe. Ljubičasta bubica nije ništa strašno. Nemoj da se osjećaš loše. Vreme je da operemo ruke i da se odmorimo uz jedno osveženje. A, buba, u kadi je? U redu je, Stano. Ja ću da je sredim. Polako, Plavka. Na nebu nema kamenčića. To! Ali nema ni preticanja, Bane. Zar ti letenje ne nedostaje? Ni malo. Zar ti ne nedostajem? Ni ja. O, i dalje možemo da se igramo ako nabaviš jedan pticomobil. Oho. Sve je u redu, drugare. Vidiš, ne želi da te uplaši. Samo je upala u kadu. O, vidi, Medonjo. Ne može da izađe. Ona se mnogo više plaši tebe nego ti nje. Ne plaši se, malena bubice. Da ju pomognemo da izađe. Imam pravu stvar za to. Ove merdevine za bubice su korisne. Spasli smo je. Više nas se ne plaši. A, ni ja se nje ne plašim. Umorila sam se od ove naporne vožnje. Vreme je za popodnevnu dremku. Kako da se popnem do gnezda? Letećeš, Plavka. Ali ne mogu. Šta ako se srušim? Naravno, da, ne mogu da doletim do gnezda. Sada imam pticomobil. Šta je bilo, Plavka? Zašto ne odleti do gnezda? Zato što se plaši da poleti. Posle onih padova nije sigurna u sebe. Nisam se srušila. Ružo, vidi šta sam našla. Bubica me je uplašila, ali zapravo se ona više plaši mene. Spasli smo je pošto je upala u kadu i sad smo drugarice. Imaš pravo, Stano. Kada smo uplašeni, potrebna nam je pomoć prijatelja. Bane, treba da napravimo neke promene na Plavkinom pticomobilu. Učinio sam kako si rekla, Ružo. I našli smo ti mesto da prespavaš. A, sjajno. Kuda ćemo? Za mnom, Plavka. Ja letim. Više se ne plašim. Oh, drago mi je da si se vratila, Plavka. Ovdje je fantastično. Kako sam mogla da zaboravim na nebo zbog nekog pticomobila? Ura! Mislim da Bane nema partnera za trku. Pogledajte moj pticomobil! Nema veze, Zekane. Pobedit ćeš sledeći put. O, jedva si me prestigla. Ali da sam ptica i da si ti ptica, sigurno bih leteo brže od tebe. Kako znaš? Znam da bih bio sjajna ptica. Laku noć, Ružo. Mogao bi da mašeš ušima umjesto krilima. I zato bi bio najbrži na svetu. Zekan, polu ptica, polu zec.
Žirići idu u goste. O, obožavam da osjetim povetarac na licu dok se vozim. A ti, Zekane? Ja osjećam tvoj šal na licu. Zbog čega Lola hoće da te vidi danas? Pomenula je neko noćenje. Obožavam da budem u gostima. Wow! Pa, kočnice rade. Ne mogu da preskočim. Ne vrijedi, Medonjo. Prevelik si za kanap. Možda je kanap i suviše mali. Ruža je u pravu. Treba nam veći kanap. Doneću ti jedan čim se vidim s Lolom. Tvoj šal je opet na mom licu, Ružo. Zar Ruža nije divna? Oprosti što kasnimo, Lolo. Važno je da ste stigli, Ružo. Ruža je pominjala da će neko da spava kod nekoga. Da, treba da vas zamolim za uslugu. Odgovor je da, bit će mi čast. Hvala ti. Vreme je da žirići dođu, da borave malo kod mene. Baš žirići? Ali... Pitala bi ostaju za dozvolu, ali iako ga vidim i čujem kako hrče tokom noći, nikad nismo razgovarali. O, kakva šteta! Odmah ćemo da odemo da ga pitamo. Zar ne, Zekane? Hajdemo! Ružo! Šal! Šal! Najbolje si, Stano, posle mene, naravno. Oho, ja bih bio najbolji da mogu da preskočim. Požuri, Ružo. Mislio sam da ćeš da mi pomogneš. Hoću da preskačem. Tako će i biti. Za mnom. Zar ne treba da sačekamo Ružu? Ko zna gde je. Hajdemo. Zdravo, Ostoja. Ružo, Zekane, zdravo! Imam poruku od Lole. Poruku od Lole? Za mene? Da, pitala je da li žirići mogu da prespavaju kod nje. Hoćemo! U redu, pustit ću vas da idete. U koje vreme treba da idu? Mislim da smo zaboravili da je pitamo. Kakva šteta što ne možete da razgovarate, Ostoja. Šteta je i što nemamo krila. Tako bih voleo da mogu da letim. Tako je. Plavka, ona može mnogo brže da stigne do Lole. Plavka! Plavka! Evo me. Da li možeš, Ostoji, nama da učiniš jednu uslugu? Žao mi je, ali trenutno sam veoma zauzeta. Ali ne predugo. Pernata stvorenja više neće da sede na groznim bodljikavim grančicama. Ja, Plavka, izmislila sam sjajno mekano penasto gnezdo. Evo ga, tram! Pa, gde je? Pokazat ću vam ga kasnije. Prijetan dan! Sve je na nama, Zekane. Mislim da Ruža i Zekan nisu tu. Otišli su do Lole, sigurna sam. Vidi ovo! Jedan super dugačak kanap! Baš. Treba da ih pitamo. Šta? Šta je sa vama dvoma? Ruža bi dozvolila, samo što trenutno nije kod kuće. Lolo, Ostoja pita kada žirići treba da dođu kod tebe. Neka mališani dođu dok sunce zalazi i dok se dan stišava.
kad počne da se smrkava, Zekane. Sjajno! To, vidi ovo! Tako je! Brže, Medonjo! Hajde, Bane, hajde! Mogu li ja da pokušam? Još malo! Vrti kanap, brže! Lola kaže da žirići dođu u sumrak! Sumrak! A kada će da se vrate kući? Molim te, odleti do Lole, Plavka. Iscrpljeni smo. Žao mi je, Ružo. Ne prenosim poruke. Ja pravim luksuzna gnezda. Hajdemo, Zekane. Barem je nizbrdo. Šal, Ružo! Šal! Da li je sada na mene red? Pusti Medonju da preskače, Bane. U redu. Ti si sledeći. Ali prvo da vrtiš kanap najbrže što možeš. Obećavaš? Obećavam. Vrti! Toho! Kako sam brz! Jupi! Ne! Šta se dogodilo? Treba odmah da kažemo Ruži. Da, ona je kod Lole. Ti joj reci, Bane. Šta? Baš lepo. Iako sam iscrpljena, Zekane, toliko mi prije ovaj letnji povetarac na licu. Da, baš prija, Ružo. Čuvaj se! To je bilo blizu. Oprostite na smetnji. Što smo vam pokidali crevo? Crevo? Pa, da, imali smo malu nezgodu. Učili smo Medonju da preskače. Nema veze, drugari. A to crevo mi je dalo sjajnu ideju. U redu, Ostoja. Sada razgovaraj s Lolom. Zafrkavate me. Zaista mogu da razgovaram sa Ostojom. To je tako uzbudljivo. Proba, proba, proba. 1, 2, 3. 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 Halo, čujete li me? O, da. Zdravo, Ostoja. Razgovaram s Lolom. Pa, kakvo je tvoje korenje, Lolo? Moje je baš nešto nestašno. Spoljac, hop, hop, spoljac! Gotovo! Verovali ili ne? Prvo pleteno gnezdo na svetu! O, da, tako je udobno i mekano. Šta? Baš izgleda udobno. Možeš da ga poneseš. Baš smešno. Ružo, mogu li da se vozim napred ovaj put? Naravno. Idemo u goste! U pravu si, Ružo. Nema ničeg lepšeg od vožnje dok ti letni povetarac miluje lice. Zekane, skini to gnezdo s glave. Kad stignemo kući, Ruža. Skini to, Zekane. Golica me. I stižemo do Lole. Zekane.